Dobar dan svima i dobrodošli na prvu od četiri debate koje se organizuju tokom trajanja Nišvila pod zajedničkim nazivom Mediji odgovorni građanima, a čiji su organizatori Južne vesti, City Smart Klub i Medija i Reform centar Niš. Naša današnja, prva današnja tema je zašto su lokalni mediji važni za građane, a o ovoj temi govorit će predstavnici lokalnih medija iz različitih krajeva Srbije. Sa nama danas je Jovanka Nikolić, portal Glas Šumadije, Sanja Petrov, portal Slobodna reč Vranje, Nikola Lazić Bujanovačke i Jelena Canić Milanović iz Južnih vesti. Da kažemo da su mediji za koje vi radite nekako možda neka od retkih preostalih galskih sela koji odolevaju pritiscima sa različitih strana, iako su u svojim gradovima i okruzima često usamljeni. Sa druge strane imate ono što je najvažnije, to je podrška i poverenje građana. Pa da krenemo upravo odatle što je i naša današnja tema. Dakle, kakav odnos imate sa svojom publikom, sa svojim čitaocima, sa građanima? Pa Glas Šumadije je portal koji postoji 3,5 godine i nekako i nastao kao medij lokalne zajednice, zapravo tako smo ga i osnovali, a imamo jako veliku saradnju sa građanima, mnoge teme nama predlažu građani, većina, brojni sadržaj medijski koje mi objavljujemo su upravo na osnovu toga, onoga što nam građani sugerišu. Imali smo dve neke situacije, skorije zove žena i ja se javim na telefon, pošto je telefon na sajtu redakcije, i ona kaže: dobar dan, rekli su mi da vi možete da nam pomognete da rešimo problem sa ulicom. Ja prvo pomislim da je ona pogrešila, da je tražila komunalnu policiju, i kaže: mislim da ste pogrešili, da probamo da vam pronađemo broj. A ona kaže: znam ja dobro koga sam dobila, jer smo mi izveštavali o nekim problemima građana, pa su nakon toga oni nas promovisali, da tako kažem, promovisali da smo im pomogli da reše te svoje probleme. Javljaju nam se stalno građani, da li sa problemima, da li, da imali smo i rubriku Heroji zajednice gde nam građani predlažu neko ko je učinio nešto dobro u svojoj, tu čak nismo uspevali da napišemo sve što su nam predlagali. Tako da ta saradnja sa građanima je jako važna i to je zapravo jedina podrška i najveća podrška ovome što mi radimo. Južne vesti imaju aplikaciju, to jest Prijavi problem, tako to je još jedan od načina na koji vi komunicirate sa građanima? Pa da, to je definitivno jedan od, da kažem, načina na koji se građani obraćaju Južnim vestima, koji je prilično uspešan, i mislim da smo, to su upravo problemi o kojima je koleginica pričala, dakle to su neki komunalni problemi poput udarnih rupa ili nešto slično, ali njima znači kada vi vidite, kada mediji to prepozna, kada se oni sami vide svoje rečenice, da su oni prijavili neki problem, pa da je taj problem u obradi, kako mi kažemo, na sajtu, pa da nekada kada bude rešen, to je lepo za sve nas, nekada se to ne desi, nekada da, ali mi pratimo te probleme i mislim da je to još jedan aspekt te aplikacije koja je onako prilično zanimljiv. Onog trenutka kada se objavi vest u kojoj stavimo uglavnom link da je to putem aplikacije Prijavi problem, odmah, da kažem, se pojave novi problemi i ljudi se obraćaju, ali to je, da kažem, samo jedan od načina. Mislim da su, dobro, Južne vesti stvarno i dugo postoje, tako da nas prepoznaju kao neko kome uvek mogu da se jave. Ono što ste vi malo čas spomenuli, da ljudi misleću o njima da rešimo problem, nama se to baš često dešava. Čak sam skoro, smo imali situacije da se ljudi javljaju i da kažu da su im nadležni rekli da nam se obrate. Znači, ne čak ni da su oni sami to kao hteli, nego prosto kada su probali, ne znam, u direkciji ili u vodovodu, na kraju mi neki službenik rekao: pa vi vidite u Južnim vestima ako mogu to da nešto napišu. U javnim preduzećima to je već, da kažem, neki običaj da svi koji imaju probleme odmah se obraćaju nama putem maila. Dobro, mislim, mi smo sada već imamo i kontakte, i ljudi nas zovu i telefonom i mailovima, postoji stvarno različit način komunikacije, ali taguju nas na Twitteru, mislim, dovoljno i to da bismo mi videli određeni problem, ali mislim da je upravo saradnja sa građanima ono što je i poenta jednog lokalnog medija. Dakle, mi postojimo zbog njih, mi pitamo za njih i oni su naši partneri. To je otprilike i suština lokalnog medija. Sanja, kakva je situacija u Vranju? Sad radi? Jen, dobro.
Sad, ja ne mogu da govorim toliko o tome koliko nam se obraćaju građani, zato što mi postojimo tek godinu i nekoliko meseci, mi još uvijek gradimo i publiku i poverenje koje imaju naši čitaoci u nas. Činjenica je da nam se najčešće javljaju putem društvenih mreža, zato što smo tamo najaktivni i na Instagramu i na Facebooku, i mi nemamo kancelariju u Vranju, radimo svi od kuće jer smo započeli sa redakcijom u aprilu 2020, usred epidemije, tako da ljudi i ne znaju možda gde da nam se obrate, ali najčešće su to društvene mreže. I zanimljivo je da nam se više javljaju ljudi iz okolnih mesta i ljudi iz sela u okolini Vranja, Bujanovca i Surdulice i Bosilegrada čak, nego ljudi iz Vranja, možda zato što smo u nekoliko navrata ispratili neke teme koje konkretno njih dotiču, kada su, na primjer, izgradnja mini hidroelektrana i slično, i onda kad god imaju slične probleme, oni se nama javljaju, ne javljaju se drugim medijima tu u Vranju, nego nama, verovatno i bujanovačkim, ali sad ne znam koliko se bavite tim temama. Tako da, kada je u pitanju taj odnosi to koliko građani prijavljuju probleme lokalnim medijima, mislim da je bolje da Nikola priča o tome, zato što znam da bujanovačke baš rešavaju naročito komunalne probleme. Prva adresa za probleme. Da, prva adresa za komunalne probleme. Tako da, eto, to je ukratko. Jeste prva adresa za komunalne probleme? Pa dobro, ja sam zanat učio gospodina Obradovića ovde prisutnog, tako da je nekako sve logičan sled događaja. Ono što je nastalo, iako kad su bujanovačke počele da rade pre 6 godina, smo imali onaj problem koji imaju svi novinari, a to je da pišemo o temama koje nas zanimaju. Svi imamo taj problem, kao vidi, ovo je super. I tek smo se mi u nekom trenutku, opet zahvaljujući Južnim vestima, zapravo saradnji sa njima okrenuli građanima na pravi način. Sad ja ne znam, protekla 2 meseca, recimo, mislim, ja imam jedno 300 poruka u Messengeru, znači to je ono da ljudi zovu bukvalno o svakom problemu koji imaju, što je opet neki dokaz da institucije u ovoj zemlji lokalne, pa sve da zapravo ne rade svoj posao kako treba. I ono što je, smatram, najvećim nekim uspehom i svojom ličnom satisfakcijom i bujanovačkih je to da su mnogi od tih problema rešeni. Jer već u Bujanovcu postoje ona priča, daj da rešimo, inače će da ovi ludaci pišu, ajde da rešavamo to. Mislim, od najbanalnijih stvari, znači, pravljenje novi trotoar u glavnoj ulici, pa su ostavili ovoliku rupu. I onda, dok mi nismo to slikali, ta rupa je stajala otvorena. Onda je strašan problem bio sa vodosnabdevanjem. Maltene, nismo mi organizovali protest, ali su ljudi preko našeg portala su se organizovali da dođu ispred opštini da protestuju, pa i taj problem rešen. Oko deponije, juče je bila državna sekretarka iz Ministarstva ekologije, donela, ne znam, 200-300 nekih kontejnera, dogovoreno da će da se reši problem. Mislim, možda bi se to rešilo i da nismo mi pisali, ali čisto sumnje. Ali počelo je da se rešava, bar se nešto radi. Ono na što sam ja takođe ponosan je to, pošto je Bujanovac ono multietnička sredina, što nas podjednako čitaju i Albanci i Srbi i Romi, naravno, i to se vidi po komentarima, vidi se po broju, vidi se odakle dolaze te posete, vidi se po reakcijama čitalaca. Takođe, bujanovačke imaju i stranicu na albanskom jeziku već godinu i po dana, i mislim da smo jedini mediji u Srbiji, u stvari, koji ima i na srpskom i na albanskom jeziku. Ako ne računamo Kosovo, Srce Srbije, onda nismo jedini, ali ovako u užoj Srbiji smo jedini dvojezični mediji. Imamo tu devizu kojom se vodimo, da ne postoji multietničko novinarstvo, nego postoji samo dobro i loše novinarstvo. Ja verujem da se mi bavimo na dobar način novinarstvom. E sada, nekako svi ste i potvrdili tu tezu da građani imaju poverenje u vas, da vam se kada imaju neke probleme obraćaju. Međutim, to u suštini jeste posao lokalnih medija, da budu spona između, sa jedne strane,
lokalne vlasti, a sa druge strane građana i da pomognu građanima da reše svoj problem, a i sa te strane da pomognu i vlasti da lakše saznaju kakve probleme muče građane. Međutim, kakva je tu situacija? Da li građani vam se obrate i sada šta se dešava dalje? Da li institucije odgovaraju? Kakvu komunikaciju imate sa lokalnim vlastima? Pa, ta saradnja, mislim, postoje u Bujanovcu problemi. Recimo, zvanična Facebook stranica lokalne samouprave isključivo na albanskom jeziku, na primjer. Što je jedan prosto tehnički problem, da ne ulazimo u političke neke detalje. Ako hoćete da saznate nešto šta radi opština, onda morate da angažujete prevodioca, da ne bi prevodili na Google, prosto to nije pouzdano. Počeli su da rešavaju probleme, stvarno kažem, zato što smo mi postali dosadni negde. Postali smo stvarno dosadni i sami sebi nekad poslali. Mislim, evo neki zadnji primjer. Ej, nemojte da pišete, evo, šaljem ekipu kao samo, nemojte, evo ide odmah ekipa tamo iz komunalnog preduzeća i tako da. Vlast kao svaka vlast, negde je posao vlasti da beži od novinara. Mislim, ja to tako kapiram. I kad bi negde imali dobar odnos sa nama, ja bi posumnjao u da li je to dobro i ispravno kako radim. Nekako vlasti i mediji su prirodni neprijatelji po znacima navoda i ne bi tu trebalo da postoji neka saradnja. Sad treba da postoji saradnja da se reše problemi građana, ali je problem sa vlastima što kad mi objavimo nešto, oni to smatraju i ocenjuju kao udar na njih, kao napad na njih, pa onda su optužbe, pošto opet srpske stranke, albanske stranke, radite za ove, radite za one, koliko vas ovi plaćaju, mislim, prosto to, ja ne znam kako funkcioniše to u njihovim glavama, mislim, šta se dešava da se prave takve konstrukcije. Ali, stvarno se držimo, mi nemamo komentare na portalu, nemamo analize, smatranja i ukazivanja, dakle, mi imamo vesti s jednu stranu, drugu stranu, treću stranu, znači koliko god je potrebna strana, i citiramo ono što ljudi kažu i to je to, ne upuštamo se dublje, mislim, dozvoljavamo čitaocima da sami prosude čitajući naše sadržaje. Kakva je situacija u Šumadiji? Ima li odgovora od strane nadležnih? Mi smo imali faze u odnosu sa gradskom vlašću, odnosno glas Šumadije prevashodno. Prve dve godine našeg postojanja nismo mogli da dobijemo nikakvu informaciju od lokalne vlasti. Jedino ukoliko bismo se pozvali na zakon o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, u tom slučaju su zaista odgovarali. Čekali su one rokove od 15 dana kada može da prođe i potreba da se dobije ta neka informacija. Promenom vlasti u Kragujevcu, zapravo ostala je ista vlast, Srpska napredna stranka, ali se promenio gradonačelnik. Moj utisak je da oni pokušavaju da nas pacifikuju. Da oni zapravo koje god pitanje da postavimo, oni odgovore na to pitanje. Dešava se da ne odgovore ništa, zapravo da je to odgovor koji nema mnogo smisla, ali uvek odgovore na pitanje. Čak su raspoloženi da daju izjave i uživo, ali na primer, imamo sad, kao pretpostavljam, u svim gradovima jako velike gužve u policijskim stanicama za putne isprave. Oni će da kažu da su velike gužve zato što građani nisu na vreme tražili putne isprave, ali neće ništa drugo da odgovore da li će to da se reši ili neće da se reši. Imamo situacije, ovo što je Jelena rekla, da čak iz nekih delova vlasti da bi ubrzali rešavanje problema upute građane na glas Šumadije, onda oni dođu kod nas i gradonačelnik izađe na lice mesta i onda i on rešio problem. Tako da mislim da je i donekle opasno šta se dešava isto u Kragujevcu. Mi naravno, vlast koja malo radi, trudi se da je bude što više u javnosti. I oni stalno organizuju neke prijeme za sportiste, organizuju obilaske početka radova, početka kopanja rupa, početka kopanja šahti, šta god. Mislim, stalno su na ulici i stalno zovu novinare, pošto naša redakcija je mala, a i da nije mala, ja mislim da mi ne moramo sve to da ispratimo. U tom slučaju oni nama šalju, informativna služba Skupštine grada nam redovno šalje, bombarduje nas s fotografijama i izveštajima sa tih događaja. Tako da sad vidjet ćemo. Čak smo imali pre neki dan, nam je neko poslao poruku kao da li vi postajete
Glas Šumadije vlasti, zato što sad imamo i dosta informacija. S druge strane, ja smatram da građani bi trebalo da imaju i tu vrstu informacija koju je lokalna vlast plasira, pa što kaže Nikola, da se opredele, ali mi imamo i te neke istraživačke teme kojima se od toga koliko su Kragujevčani donirali partijama u izbornoj kampanji, vrlo precizno ko je donirao, otkud neka porodica odjednom koja čak ima prilično nezaposlenih, ima 2 miliona dinara da donira SPS-u. I tako da mi imamo i te teme na koje mislim da građani dobro reaguju. Da li i na te teme odgovaraju, kao što odgovaraju za ove, recimo, komunalne probleme? Da, ako se pozovemo na zakon, odgovaraju. Ali, kažem, često se desi da taj odgovor ne sadrži zapravo informaciju, nego je samo odgovor radi odgovora i mi ne možemo da kažemo da nismo dobili odgovor, ali nismo suštinski dobili informaciju na postavljeno pitanje. Sanja, kakva su tvoje iskustva, eto, posle godine nešto dana? Nama za divno čudo odgovaraju, ali odgovaraju sporo. Mnogo sporo. Nedelju dana čekam, 10 dana i više. I onda vam propadnu neke teme, nisu više aktualne. Naravno da mi to objavimo, ali u međuvremenu se objavi toliko informacija o toj temi da zaista niko neće više da klikne na taj tekst, bez obzira na to što mi imamo konačno neki zvanični komentar. Tako da to je problem. Odgovaraju jednostavno sporo. Zanimljivo je da odgovaraju sporo i kada su neke pozitivne stvari u pitanju, kad zaista nije neki problem, nije ukazivanje na neki problem, nego kada je možda neki festival u pitanju ili neko otvaranje i slično. Tako da, eto, odgovaraju sporo. Naravno da se desilo mnogo puta i da uopšte i ne odgovore, da nemaju nikakav komentar šta sada se radi, ili da samo pošalju dokument bez zvaničnog komentara, da samo iz kabineta gradonačelnika stigne dokument da park nema upotrebnu dozvolu, ali da to stigne bez ikakvog komentara i odgovora na sva dodatna pitanja. Šta je još? Da li ti spori odgovori važe za neke medije ili važe za sve medije? To je, da li vam se nekad dešavalo da postavite pitanje, vi ne dobijete odgovor, ali vidite tu priču u nekom drugom mediju? Dešavalo se da postavimo pitanje i da ta tema bude obrađena u drugom mediju, ali da se frejmuje na taj način da se zanemari problem, već da se tako isfrejmuje da je to nešto super, da je to nešto lepo i slično. Odnosno da je neko video u čemu je problem, pa je sad brže bolje preko ovih naših, jel te, da mi to ispravimo. Također, ako pogledate većinu lokalnih medija koji dobijaju najviše novca na konkursima i njihove naslovne strane, njihove portale, vidjet ćete da su to iste vesti, iste fotografije koje objavljuje gradska pres služba. To je ono što, na primjer, kod nas na portalu ide bez fotografije, totalno sa nekim samo vizualima i to je to. I čisto da čitaoce ne bismo dovodili u zabunu, kao što ste vi rekli, pitaju nas ili vi postajete vlast, imate ove iste vesti. Mi smo jednostavno stavili posebnog autora na sajtu i lepo piše gradska pres služba i kad vide ljudi tu vest, znaju da je to došlo iz gradske pres službe i to je to. Tako da, eto, mi smo rešili taj problem na taj način. Jelena, Južne vesti i komunikacija sa lokalnom vlašću? Je kao vreme, promenljivo, nepredvidivo. Pa upravo ovo što Jovan kaže, mislim, to su faze, kako koja vlast dođe, a i oni kad su isti, to je isto, ne znam, kako je položaj meseca, ne znam više na osnovu čega možemo da tumačimo njihovo raspoloženje i to da li će nam odgovoriti na nešto. Mislim, skoro je odgovor bio da ćemo dobiti odgovore kada postavimo pitanja kako treba, ili kad su ta pitanja kako treba. Pa smo pre par dana, kolega dobio odgovor da možemo dobijemo, da ne postavljamo pitanja posle u petak posle podne, jer mi to namerno radimo, da šaljemo uvek u petak popodne kad oni ne mogu da nam odgovore. Tako da ne znam, to je stvarno nepredvidivo. Oni u jednom periodu odgovaraju nešto onako, da kažem, neupotrebljivo, maltene, onda se desi da potpuno budu zatvoreni. Mi imamo, ja ne znam koliko mailova koje smo slali, konkretno kada je reč o Nišu, nijedan odgovor, apsolutno. Znači,
mesecima smo čekali i nismo ni jedan. Mislim, mi se na kraju snalazimo tako što eto, neka od tih pitanja postavimo na, na presovima koji se organizuju po, potpuno zbog neke druge stvari, ali mislim to nije, nije rešenje. Neke stvari ne možete da pitate na presu, niti možete da očekujete da ćete dobiti odgovor, posebno kada je neka dokumentacija u pitanju ili nešto. Ali zavisi, mislim, dopisnici isto imaju različite iskustva, neki su isto, većina njih je zapravo zatvorena za, za saradnju sa nama, sem u situaciji kada su prosto na terenu, pa eto, moraju, mislim, na neki način moraju da odgovore. Koliko to otežava posao novinara? Pa otežava, mislim, mi ne odustajemo od tih tema, da se razumemo. Mislim, to, to je ovaj, neće nas to odvratiti da pišemo o nečemu, ali je s jedne strane nepotpuno onda. Prosto profesionalno vi imate problem da nemate tu drugu stranu, da nemate odgovor, iako želite da ga imate. Iako su, što kaže ovaj Nikola, nekad to potpuno banalne stvari. Mislim, nije nešto, ne znam, od pitanja, ne znam, nije, da, visoka, ne znam, kad će biti rekonstruisan javni toalet u Nišu. Mislim, nije sad, ne znam, nija kakvo pitanje. Ali ne, nema odgovora prosto. I onda vi imate problem da nemate šta zapravo, nemate način da obavestite građane kada će se to nešto desiti, jer nemate odgovore od ljudi koji su nadležni. I onda mi je ponekad budemo sebi dosadni u smislu da uvek imamo tekst koji kaže to, to, to i to, ali eto, nema odgovora od nadležnih. Mislim, i čitaoci već shvataju prosto taj problem da smo mi u nekoj vrsti blokade, da kako, tako kažem. Mislim da je to neki njihov ranije, mislim da je bilo je faza kada su oni burno reagovali na sve što pišemo, pa smo imali tu vrstu reakcije. Sada su potpuno, da kažem, promenili taj neki način i sada probaju da nas prosto neutrališu. Ja mislim da je to kao nekako, eto, videći ljudi da vi ne možete da dođete do tih informacija i eto, kakav ste vi novinar. I mislim, posebno sada što mi imamo gradonačelnicu koja je bila novinar, pa sada ona nama deli i savete kako mi ne umemo da postavimo pitanja, pa kako ne umemo da napišemo tekst, pa ga stavimo u pogrešan kontekst. Mislim, dobijamo mi sad prilično ako savete kad kolege zovu, mislim, što je tek nedopustivo, jer mislim, da ne ulazimo u to otkud njoj pravo da tako nešto kaže, ali generalno imamo situaciju da se vlast ponaša bahato i da oni prosto imaju taj osjećaj da, eto, može mi se da vam ne odgovorim. Uopšte nemaju tu predstavu da su oni odgovorni prema tim ljudima, prema građanima koji su ih glasali ili nisu, ali prosto su zaduženi za njih, da je potrebno da odgovore medijima. Znači, nije to, ne pitam ja lično zbog sebe, nego pitam zbog ljudi koji žive u određenom delu grada ili koji žive, mislim, o kojima je ta informacija značajna. Dakle, nije samo pitanje, eto, Južne vesti su se setile da pišu o tome. Uglavnom, ono što smo malo čas prišli, mi pišemo zbog građana, ne pišemo zbog sebe. Oni nekad imaju tu taj problem, ovaj Nikola je pominjao, gde oni misle valjda da mi nešto to zbog sebe radimo. Mislim da im i nije jasno kako to mi radimo zbog nekog drugoga, ne zbog, iz nekog ličnog interesa. Nije im to najjasnije. Pa da, to. I svakako tako smo došli do tih pritisaka koji se svakodnevno osjećaju u brojnim lokalnim medijima. Eto, pokušaj urušavanja kredibiliteta novinara, to je ovo što si ti pomenula, različiti pritisci, etiketiranje u smislu strani plaćenici i kako se nosite sa tim? Da li ste imali takvih problema, eto, Sanja, u poslednje vreme? Mi smo na samom početku, znači kad smo počeli da radimo, nas je glavni odgovorni urednik Radio Televizije Vranje u otvorenom pismu javno nazvao stranim plaćenicima. Mi nismo, portal nije radio ni 3-4 dana, on nas je već prozvao stranim plaćenicima. Pa proceni, pa provaljeni smo. Mislim da niko ne govori, odnosno, mislim da se retko govori o tom pritisku o kojem je koleginica do sada pričala. To neodgovaranje je takođe pritisak. To je frustracija za novinara. Vi mislite da ne radite svoj posao dovoljno dobro, da niste možda dovoljno dobro postavili pitanja, jel te? Možda da nam kažete da održi kurs.
da vas oni ne prepoznaju kao nekog od kredibiliteta, da ne prepoznaju vašu redakciju kao neku koja ima prava da se time bavi. I to vrlo zaista... često se u drugim medijima govori o tome, pominju se novinari koji ne umeju da postave pitanje ili recimo tokom gostovanja, to smo mogli svi da primetimo na različitim što lokalnim televizijama, što, tako da se govori o tome i na drugim medijima, a eto, ne odgovara se. Da, mislim, zaista, to je ogromna frustracija. Još jedan problem i velika frustracija zna da bude i nedostatak sagovornika. Zato što vi imate neki običan problem za koji odgovor može da vam da šef neke službe. Ali ne, vi čekate gradonačelnika da amin nekom šefu, da on nekom šefu da amin, da on može poslati nama odgovore i slično. Dakle, neko odricanje od odgovornosti, to je isto koleginica pomenula, ti ljudi kao da nisu svesni da rade u interesu građana i da moraju da nekom odgovore. Zamislite sad neku, zamislite da radite u privatnoj firmi i plaća vas, jel te, plaćaju vas iz budžeta te firme, kao što predstavnike vlasti plaćamo iz budžeta Republike Srbije. Dakle, mi njih plaćamo, mi smo budžet te firme. I sad zamislite da direktor pozove tog radnika, koji prima platu iz budžeta te firme, da ga nešto pita vezano za firmu i on mu ne odgovori. Jednom, dva puta, tri puta. On bi dobio otkaz. Mislim, jasno vam je. Jasno, tako da... Eto. Ta centralizacija informacija je takođe veliki problem. Nikola, da li ste i vi u Bujanovačkim imali probleme sa takve vrste? Sa pretnjama. Između ostalog, da i to. Između ostalog, sa pretnjama. Pa mi smo, za razliku od Sanje, pod nama smo šiptarski plaćenici, nismo strani. Strani. Da. Nismo fans. Da. I to u ovoj konstelaciji odnosa u Srbiji i odnosima sa Kosovom i sa Albancijom može da bude vrlo neprijatno, zapravo, kad vas neko etiketira da ste plaćenik Albanaca, Šiptara ili kako god. I kad je prvi nastup imao Šaip Kamberi, poslanik iz Bujanovca, kad ima u Skupštini, smo napisali jedan komentar, što retko radimo, malo pre sam rekao, ali napisali smo da bi svako, ja bi potpisao to što je on rekao tad u Skupštini, svako normalan bi se potpisao ispod toga. Znači, to je takva jedna navala komentara najstrašnijih bila, koja ja nisam brisao, pa smo i došli dotle da prijavimo u policiji, naravno, ništa se... Epilog nikakav? Ne, naravno, ništa se nije... Udruženja su reagovala tada? Jesu reagovali. Udruženje NUS je reagovalo, prenele su kolege, mislim, drugi mediji, ali od onih, kako ih zovemo, nadležnih, još uvek nema ništa, ali to su vrlo neprijatne situacije, prosto Bujanovac i svi mi u lokalu smo mali, mi se svi znamo, živimo s tim ljudima. I samo je jedna osoba pisala javno sa imenom i prezimenom, a zanimljivo živi u Americi godinama, znači optužena da smo špijuni i da smo plaćenici, a ovo su ostalo sve bili neki lažni profili, gde otprilike se zna ko to može da piše, ali nije ni važno sad. Uglavnom, dodatan taj neki teret, ajde pod navodnici nazovem, je taj što mi radimo tu u blizini Kosova, što smo jedno vrlo podeljeno društvo, koliko gotovo da izgleda da funkcioniše normalno, zapravo nije normalno, još su te neke rane i još su sveže, a dodatno svemu tome zvanična politika koja se vodi iz Beograda dodatno podgreva taj animozitet prema Albancima. Čak i ljudi iz Bujanovca koji tu godinama žive sa Albancima i pored ili zajedno ili kako god, tačno se vidi da je u poslednje vreme da su te tenzije pojačane. Mi imamo problem isto kad mi prenesemo neku vest iz kosovskih medija. Prosto citiramo nekog kosovskog političara, to su brdo groznih komentara. Brdo na naš račun. Pa čak i ono, zbog čega vi to pišete, za koga vi to radite. Da, ko to, šta vam ovo znači i tako dalje. To su to neki problemi, ali nekako ne znam, mislim, opet ja spomenem Vranjske, mi smo živjeli sa tim, nekako je to bilo normalno da živiš sa pretnjama, sa problemima, sa
I nekako je to prirodno stanje, mislim, bolje takva reakcija nego nikako. Znači, da radite novinarstvom, da se bavite, da ne postoje posebno ovakve reakcije, znači da nešto nije u redu sa načinom na koji radite, ja tako gledam. A da li ste imali nekada neku, neku zvaničnu reakciju neke od institucija? Jo, nismo. Ne, nismo. U stvari imali smo, lažem, ali to je Da, sad da ne pričam, to je duga priča sa policijom je bilo kad je prošlog proleća korona, pa je kolega slikao po gradu da li se pošli u mere i onda je uslikao dva saobraćajca i s nekim civilom kako piju kafu u kafiću i onda je taj u civilu ustao, krenuo na kolegu da se bije, da ga psuje i tako dalje, pa je on otišao, prijavio policiji, pa se diglo i tužilaštvo i policija njih suspendovala i to je bila reakcija. I stvarno je policija tada odreagovala prema svojim ljudima skroz profesionalno i sad čekamo to po službenoj dužnosti kako će tužilaštvo da odreaguje. Jovanka, čuli smo kako je na jugu, kako je kod vas? U Kragujevcu se pre nekoliko meseci pojavio portal koji sebe reklamira kao prvi srpski internet tabloid. I tako da mi nemamo, vlast javno ne komentariše ono što mi pišemo, stranke na vlasti se također trude da ne komentarišu ono što mi objavljujemo, ali recimo poznato je da Kragujevac 6 godina nije raspisivao konkurs za sufinansiranje javnog interesa u medijima, ove godine je prvi put objavio konkurs, mi smo objavili vest o tome i onda je na tom portalu izašla vest koja je prepisana naša vest, ali je naslov bio Soroševci trljaju ruke. Tako da malo pa postoji neki komentar na tom portalu koji se odnosi na nas. Naravno, mi to ne komentarišemo. Što se informacija tiče, u poslednje vreme lakše dobijamo informacije od lokalne vlasti nego od državnih organa. MUP Srbije je prilično centralizovan i kada postavimo pitanje, nama se, pa ne skorije, ali stigao nam je odgovor poštom posle 2 meseca na postavljeno pitanje, što je isto zanimljivo. Postoje mailovi, postoji toliko načina elektronske komunikacije, poštom nam je stigao. Da, zanimljivo za poštu, Posta Ekspresom nam je stigla i reakcija kompanije Rio Tinto na, pošto smo se bavili tekstom, počela su istraživanja u Rekovcu, to je manje mesto u 20 km od Kragujevca i građani zaista, pogotovo u tim manjim mestima, ne znaju šta se dešava. Mi smo o tome pisali i stigao nam je odgovor Posta Ekspresom. Da li da bi bili sigurni da su nam uručili ili iz nekoga, ali je isto čudno. Jasno. Jelena, eto, Jovanka je pomenula taj sajt, kako ste rekli, u centar, evo znaju kako se zove, prvi srpski internet tabloid. Bilo je interesantno na tom sajtu, većina kragujevačkih medija je napravila jednu grešku, objavila je da je jedan poznati kragujevački slikar preminuo, zapravo čovek nije umro, poneli su se vešću kojim javio njegov prijatelj, svi smo se, Bog zna kako, izvinjavali, a oni su imali naslov Vele Obrt, 2. Maki je živ. I južne vesti su imale ne baš takav problem, ali isto je bio vezan za sajt, to jest za pokušaj plagiranja sajta južnih vesti. Pa da, to kako mi zovemo, mislim, to je komentar... Ima i dalje problem. To da, jest, da, dalje problem. Problem i dalje traje, da. Meni je i dalje najzanimljiviji komentar jednog od naših čitavaca južne vesti sa AliExpressa, da, to je nekako najbolje opisuje to što je pokušaj nekog plagiranja. Dakle, oni su, mislim, ne znam sad, verujem da većina ljudi zna, uzeli vizuelni identitet južnih vesti, južnevesti.info adresu i na neki način, ja ne znam tačno šta je bila njihova namera, jer ljudi koji čitaju južne vesti to na prvi mah, mislim, na prvi pogled... Čitaoci prepoznaju tekstove. Da, apsolutno. Mislim, te vesti su... Mislim, prvo što verovatno južne vesti nikad baš ne bi stavile Gocu baš na naslovnu stranu toliko puta. Zajedno s Đilasom u fotomontaži baš nismo toliko... Ne težimo toliko samo reklamerstvo. Znači, ne bismo to uradili baš glavnog i odgovornog urednika toliko da reklamiramo na naslovnoj. Mislim, prvo je to znak da ne bi verovatno...
na taj način pisali o svojoj glavnoj odgovornoj urednici, a drugo, mislim, vidi se i po samom sajtu odmah na početku da su to zapravo samo copy-paste izveštaji sa gradskog sajta i tu i tamo, eto, tako neka pljuvačina po Južnim vestima. Tako da, mislim, sada je sve to i dalje, da kažem, u toku, oni i dalje postoje, s tim što i dalje to nije, mislim, nije rešeno pravno, mi smo i dalje u tim postupcima, pošto tu ima dosta stvari, dosta postupaka, nije čak ni jedan u pitanju. Vidjet ćemo šta će se na kraju sa tim desiti. Ono što je nama lično značajno jeste upravo to što su ljudi odmah to prepoznali, što su nam ljudi, građani, znači naša publika nam je pružila veliku podršku i što smo shvatili da oni prepoznaju to što mi radimo i da opet imamo neko veliko poverenje među njima. To što su oni pokušali, verovatno će, to je neka pretpostavka da oni sad probaju preko ovih konkursa da dobiju neke novce, ali vidjet ćemo kako će to funkcionisati. To je šema koja već postoji, to su ljudi koji to već... Ne, oni su to već uradili i sa drugim medijima, tako da vidjet ćemo šta će se desiti sa Južnim vestima. Ono što nas raduje jeste da ljudi nisu poverovali da su to stvarno Južne vesti, da prepoznaju i mislim da njihova namera da nas diskredituju kao medije nije uspela. Inače, ta firma je dobila sredstva na medijskom konkursu u Kragujevcu. Da, videli smo. Sada evo, kad ovako razgovaramo, svi ti, da kažem, pa isti problemi muče i velike i manje medije, mislim i nacionalne i lokalne medije, medije iz Beograda i medije iz bilo kog grada u Srbiji. Međutim, lokalni mediji svaki taj udarac teže podnose, što finansijski, što zbog toga što su pritisci na lokalu jači. Kakva je vaša situacija, koliko se, kada ste imali problema, koliko je bilo teško da se o tim problemima čuje ili i kako, da li udruženja reaguju, koliko se govori o tome, da li lokalni mediji imaju istu pažnju kao što imaju i neki veći, da kažem, nacionalni mediji ili mediji iz Beograda? Može sve jedno, da. Premalo postojim da bih govorila ovo. Pa nekako sve se nastavi svojim tokom. Prosto, mislim, i novinarstvo je tako, ono što je bilo juče danas više nije vest. Mi smo imali tih par situacija, zaista su sva udruženja odreagovala, kolege Južne vesti su objavile, ne znam, N1 objavio, ko već treba da... RTS nije, na primjer, ne znam, ali RTS dolazi za našim temama da pravi priloge, znači... Znači, prate vas? Pa, prate nas, da. Prati nas i Slobodna Evropa. Mislim, juče nam je kolega iz Slobodne Evrope posla, kaže, evo, ako ti je zanimljivo, zvala me koleginica, urednica iz Praga, poslala mi tvoj tekst da uradim na osnovu našeg teksta da rade temu. To problemi, opet mislim da se ne ponavljam, nekako je prirodno okruženje imati problem. Ma koliko to zvučalo ludo i paradoksalno, mislim da to neko prirodno okruženje svakog čestitog medija, da neka grupa ljudi, političara, finansijskih moćnika i tako dalje, bude protiv vas. Mislim, ne bi bilo dobro da političari budu saglasni sa tim što vi radite, ili da neki tajkuni ili vlasnici kapitala, kako se to već zove, da budu kao to, brate, super. Prosto onda bi postojao problem. Tako da živjeti u problemima i nije loše u novinarstvu. Pošto je pitanje bilo za podršku i mi postojimo 3,5 godine, ali smo, ja zaista nemam problem da o tome govorim, mi smo u periodu do nastanka, cela naša redakcija koja je umeđu vremenu nije radila, mi smo zaista imali jako mnogo problema u Kragujevcu, od toga da su snimane emisije o nama, da smo imali raznorazne istrage i policijski i tako dalje, ali mi smo sve vreme imali podršku kolega i podršku udruženja. Prilikom formiranja Glasa Šumadije mi smo imali podršku Nezavisnog udruženja novinara Srbije. Možda će sada deluje kao udvaranje zato što smo ovde u Nišu, ali kasnije smo zaista imali jednu nemerljivu podršku Južnih vesti. Sve vreme koliko mi postojimo, mi imamo podršku kolega i trudimo se da sarađujemo. Zato ja nemam
a ni redakcija kojoj sam na čelu, mi nemamo nikakav strah od bilo koje druge vrste pritiska, zato što uvek znamo da neko stoji uz nas. Da li građani stoje? Da, koliko su oni važni u toj čitavoj, da kažem, odbrani medija? U mnogo, da. Kad bi se nešto desilo, građani bi za tri dana okrenuli leđa, da budemo sasvim pošteni i iskreni. Ja imam takav utisak, jer to nekako to je u prirodi ljudi, prosto kao što do 2012. godine 30% ljudi u Srbiji glasalo za DS, sad glasa 1% ljudi, šta beš to, DS, ko se seća. Tako je bilo i sa medijima. Mislim, tvrdom stojim da je tako. Bilo bi malo, ej, DS, ovi šta se dešava. Imamo primjer vranjskih novina pre 4 godine. Mislim, naravno se sećaju ljudi to, ali nisu došli ljudi da brane vranjske, koje su im bile glavni izvor informisanja i glavna adresa za rešavanje problema. Je li vas to iznenadilo tada? Pa nije. O tome pričam, mislim, prosto to su, takvi su ljudi jednostavno. Podrška je bila online velika, zaista. Pa super je, kao što se online i ruši Vučić, mislim, za razliku od 96. Online se takve stvari ne rešavaju prosto. Kroz komentare i online peticije nije dovoljno? Pa naravno da nije. Kako se vama čini to? Pa mi smo imali, govorimo o periodu pre nego što je registrovan Glas Šumadije, mi smo imali tu neku vrstu pritisaka i ono što je meni značilo u tom trenutku da su nas zvali građani, da smo, ne možemo mi da očekujemo da građani reše naš problem. Kao što ne mogu građani da registruju, mogu ako imaju ambicije da se bave novinarstvom, ali ne mogu građani da budu ti koji će da budu nosioci medijskih sadržaja, koji će da informišu sami sebe, mogu da pomognu, ali ja mislim da postoji podrška građana. Mi smo prve dve godine postojanja, mi nismo imali sredstva za sponzorisanje objava, za tu neku povećanje vidljivosti našeg portala, ali smo imali, naša čitanost je od početka, kako smo je pratili, jako rasla. Ja mislim da je to podrška građana, da ne mogu oni na drugi način da nam daju podršku. Nemamo do duše i ne može da se poredi naša situacija u Šumadiji sa situacijom u Bujanovačkim, sa situacijom u Vranju, jer je drugačije i okruženje. Ali tako da nismo bili u situaciji da ne znam, imamo tu neku fizičku odbranu, ali imamo sećanje na možda i drugo vreme, na 96. godinu kada je RTS hteo da preuzme tadašnju radioteleviziju Kragujevac, koja je u to vreme bila jedan od slobodnih medija u Srbiji, da su se građani okupili i da su branili tu televiziju, da nisu dozvolili. Mislim, to je bilo na ivici sukoba sa policijom. Tako da ne znam sad kako, vreme je drugačije da bismo mogli da govorimo, vreme je drugačije da bismo mogli da govorimo, ali ja i ne mislim da građani sad treba da ulaze u neke, mislim da je dovoljna podrška to što nas čitaju, što nam se javljaju, što nam šalju predloge. Kad bismo se ugasili, pretpostavljam da bi se dogodilo to što kaže Nikola. Ja bih samo jednu rečenicu dodao. Kad smo imali te pretnje, mislim, ljudi misle da mi to sami konstruišemo. Znači, ogromna većina i naših čitalaca i građana uopšte misli da mi sami smišljamo te pretnje kako bi uzeli neke pare, kako bi digli čitanost, kako bi bili popularni. Mislim, to je stav većine, to je stav ljudi, mojih bliskih prijatelja. S kim se družiš? Znači, pa prosto ja to znam. Koji svi šatro ne čitaju Bujanovačke, kao majde, šta ima, jer se za Boga u malom gradu sve zna, ne trebaju ti mediji da bi te informisali, sve znaš, izađeš na ulicu, u kafić i sve znaš. I opet ja kažem, sad Jovanka priča to, opet potvrđuje to što sam rekao malo pre, bilo je to 96. sad ne bi. Sad bi bilo tu par nekih komentara, to bravo carevi, i sutra bi otišli na posao ljudi, kao da nismo nikad ni postojali. Nažalost, mislim da sam u pravu. Mislim da je velika greška što se često pominju 90. i kako je bilo 90. Skroz je drugi senzibilitet društva, drugačije stvari funkcionišu. Mediji ne mogu da funkcionišu kao što su funkcionisali 90. Moraju istovremeno, e to je sad već takođe problem manjih lokalnih medija, morate istovremeno da budete
i novinar i da razmišljate kao biznismen ako želite da opstanete. Dakle, morate da imate kadar u redakciji koji će se brinuti posebno o sadržaju, posebno o tome kako će taj medij kao firma da funkcioniše, jer u slučaju da se desi da od svih tih silnih pritisaka, jel te, krenete da propadate, možda možete da uradite nešto sa ove biznis strane što će vam pomoći da isplivate. I zato, mislim, makar je... Slobodna reč nije konvencionalni lokalni mediji. Dakle, mi nismo ušli u ovu priču da bismo bili kao što su bile Vranjske ili kao što je Radio Televizija Vranje ili kao što su Bujanovački i slično, nego se trudimo da nekako formiramo nešto autentično koliko god da možemo i da stalno imamo nešto novo što će privlačiti ljude. Da li je to novo medijsko partnerstvo sa nekim popularnim projektom? Da li je to nagrada koju smo ustanovili? Da li je to serija nekih priča ili slično? Znači, mi se stalno trudimo da imamo nešto novo. Pokušavamo da razmišljamo unapred, da i ako dođe do tih pritisaka, da možemo da se vadimo na neku drugu stranu. I mislim da je to, da to zna da bude problem ako razmišljate da ste i dalje u 90-ima, nismo u 90-ima i dalje, i to kao predstavnik mlađe generacije mogu da kažem, skroz je drugačiji senzibilitet ljudi. I to što je koleginica rekla, nekad vam više znači da se ti ljudi vraćaju na vaš portal nego da izađu na ulicu za vas. Tako da, eto. Raspričao smo se. Još jedna stvar, evo, svi imamo mi ovde neke portale, ajde da neko pusti da budu sadržaji i da se plaćaju. Znaš koliko će ljudi da plati? Upravo, mislim, sve to ok, mi radimo za građani, u interesu građani, zato mediji postoje, ali ajde zatvorimo sadržaj i da kažu, dragi čitaoci, platite dinar, znači neće njih 10 da plati. To je prosto tako ko što neće ni da izađu na ulicu da vas brane. Ovo je okej, ovo što Sanja kaže, bolje da me čitaju nego da trče, ali zapravo pričamo, ne znam, o mentalitetu ljudi negde, što je opet druga društvo tema. Generalno. Sanja, eto, čuli smo kako reaguju, ne znam, institucije, kako reaguju građani, a kako reaguju kolege? Eto, imate nov medij, da kažem, koji se pojavio. Koliko je tu važna podrška kolega, da li su kolegijalni? To već zavisi od toga kakvi su ljudi. Rekla sam već, nismo postojali ni nedelju dana, Zoran Veličković nas je prozvao stranim plaćenicima. Vratili smo mu na neki način, ali... U štampanom izdanju smo njegovu izjavu tu stavili. Urekli su o nama. Diletanti, budale, strani plaćenici. To i kad se tako nešto desi, da li kolege reaguju, da li vam se javljaju? Pa reagovao je Saša Stojković iz Info Vranjskih i takođe otvorenim pismom. Nije zalazio previše u to šta mi radimo, čime se bavimo, ali reagovao je na to otvoreno pismo Zorana Veličkovića, ali oni svakako imaju te neke otvorena pisma i dugu prepisku, tako da to je i bilo očekivano i mislim, hvala mu na tome. Što se tiče podrške kolega, to opet zavisi, Vranje je mali grad. Ako se sa nekim znate privatno od ranije, naravno da će vam najčešće pružiti podršku, ali znate kakvu podršku. Evo, mi smo za prvi rođendan štampali specijalno izdanje i podelili smo 3000 primeraka koji su otišli ovako. Mi nismo to očekivali, ali izgleda da novine nedostaju Vranjancima. Sretale su me kolege na ulici da traže primerak viška i govorili su mi, ja bih to objavio, super je, sviđa mi se, tagovao bih, ali znaš za koga radim? Tako da vam to govori sve. Mislim, u pitanju su ljudi koji rade za lokalne televizije, tako da, eto, mislim, to je van svake pameti. Niko tebi nema pravo da da otkaz zato što si ti podelio, jel te, sliku nekih novina, ali okej. Ako si pristao na to, okej.
To je jedan od većih problema, ne samo u Srbiji, računam u čitavom društvu danas, što je sve nekako polarizovano, pa si delimo na ove ili one strane plaćenike, domaće izdajnike, ovi su priklonjeni ovim, ovi ovima, to se desi i medijima i kolegama koji eto, dele terene i dele ovaj, sve te godine i godine iskustva zajedničkih. E sad, kada bi se taj novinarski esnaf malo drugačije poneo, to jest kada bi sve to bilo složnije, ovaj, da li bi možda bilo bolje i lakše ovaj, raditi na lokalu? To je pitanje za sve. Mislim da bi se samo lakše dolazilo do informacija. Mislim da ima primer baš iz Niša tokom epidemije, na početku epidemije, kada niste mogli da dobijate informacije iz kliničkog centra, ako se ne varam, pa su se udružili novinari i Večernjih novosti, i Južnih vesti, jel te, i ovih, i onih u sredini. I došli su do informacije. Došli su do informacije. Tako da mislim da to udruživanje najviše znači kada je to lakše dolaženje do informacije. U pitanju je sad, ne bih znala stvarno da kažem o nekom drugom načinu udruživanja. Pa dobro, to je što je rekla Sanja lijepo, mislim, udruživamo koliko nas ovdje ima. Ne udruživanje u smislu iz neko... Iz 10 medija, mislim, prosto smo, da. Mislim da smo složni, ne znam, svi ovdje. I to je nešto. Ja mislim samo da ovaj, postoje razlike. Nisam mislila na neko formalno udruženje, nego samo podrška, recimo, ako neko od političara, recimo, uvredi nekog novinara na terenu, logično bi bilo da sve kolege, zar ne, izađu iz prostorije i da se tu, recimo... A to se nikad neće desiti. Ali možemo da težimo ka tome. Bilo bi lepo, bilo bi idealno, ali ne živimo u idealnom svetu. Dakle, prosto, postoji ipak i ta razlika. Koliko god mi pričali kolege, mislim, ja sam tu možda previše oštra, ali oni nisu na neki način naše kolege, zato što se mi ne bavimo istim poslom. Oni se bave propagandom, a mi se bavimo novinarstvom. Tako da, koliko god ima tu meni, jako, što kaže ovi Sanja, dragih ljudi i prijatelja, ali prosto oni su u toj situaciji da se ne bave pravim novinarstvom. I ne možete da očekujete od tih ljudi koji su već pristali da rade to i koji su svesni da će izgubiti svoj posao ako... Ne, mislim, prosto to je njihov izbor. Ne bih da ulazim u to, znači to je izbor tog čoveka, da li će gde raditi i kako, ali prosto mi imamo x situacija gde se desi na terenu tako neka neprijatna situacija, a gde niko od kolega prosto nestane uz vas. Znači, ta solidarnost je retka. Mislim, opet se to desi među medijima, znači pravim kolegama, dakle među pravim novinarima, da, upravo ono što Nikola kaže, da, mi smo tu, ali na terenu nismo mi tu svi. Mislim, prosto je, ako imate kolegu ili kolegnicu koja je iz medija, koji je stvarno medij i bavi se pravim novinarstvom, da, imat ćete podršku, ali to se ne dešava uvek. Na lokalu smo mi sami, u principu. Da, tako da je ovo jedini način da se mi udružujemo, da pravimo mrežu po celoj Srbiji, da prosto eto, ljudi shvate tu razliku između toga ovo je medij, a ovo je samo propaganda. To mislim da je naša misija zapravo da ljudima to ovaj, nekako pojasnimo, da oni prosto budu svesni razlike između medija, jer to je ono zbog čega ti mediji i dalje postoje i zbog čega su gledani ili čitani i sve što je ta, da kažem, i medijska pismenost i sve to na jako niskom nivou i ljudi uopšte ne prave razliku između toga i uvek imate ta verovanja u te priče da mi smo strani plaćenici i zato to radimo i imate uvek političare koji će to pričati, a koji će onog trenutka kada postanu oni opet opozicija videti u vama jedini medij gde će moći da se oglase, tako da mislim da da je što se tiče kolega to bilo bi lepo, ali mislim da je neostvarivo da prosto, sem ovoga što je Sanja navela, da, možemo da se udružimo u situaciji kada svi imamo problem. Mm-hmm. Ali kada svi imamo problem. Mm-hmm. A kada samo mi imamo problem, tu već nisam sigurna. Nisam toliki optimista. To ide toliko daleko da ne žele ni brojeve telefona da vam daju. Dobro, mi taj problem nemamo, da. To već ne mogu da kažem, to smo stvarno. Znači, ni kontakte, ni. Nikom. A Jovanka? Pa, ja sve mislim grlata. Ja se potpuno slažem sa Jelenom, ja mislim da to nama nisu kolege, da su to propagandisti i uopšte nemam tu vrstu sekiracije da li će oni da nas podrže ili neće. Kada je o Kragujevcu reč, mi imamo saradnju sa dopisnicima Foneta, Bete, Danasa i Nove.
dopisnici tabloida i ostalih se uglavnom potpisuju pseudonimom. Ja mislim da i njima donekle neprijatno, ali mislim to je opet njihov problem. Nismo imali tokom ove pandemije, mi nismo imali zaista problema da dobijemo informacije iz instituta, iz doma zdravlja. Jedino gde smo imali, to je klinički centar Kragujevac i dopisnici i mi sa Glasa Šumadije smo pisali direktoru kliničkog centra, ali naravno on pravi selekciju, on će da, on ima pod navodnicima svoje novinare sa RTS-a, dopisnik je prve i lokalne televizije i on će njima uvek da daje informacije i nemaju oni tu ni želju ni potrebu. Ja sam duboko ubeđena da oni misle da ne treba da se solidarišu sa nama po tom pitanju. I naravno nismo rešili problem. On na mahove nekad da informaciju, nekad ne da, nekad je raspoložen, nekad nije, ali mi to ne možemo nikakvim pritiskom da rešimo. Probali smo na taj način Glas Šumadije, pošto nismo mogli da dobijemo informaciju o broju preminulih u kliničkom centru koji pokriva negde 2 miliona ljudi, onda smo mi poslali lokalnom komunalnom preduzeću koje je bilo u obavezi limene Kovčege da isporučuje kliničkom centru, pa smo poslali dopis, pa smo od njih dobili informaciju, pa smo na osnovu toga probali da objavimo vest o tome, ali s druge strane čak i direktor Instituta za javno zdravlje i zaposleni u Institutu za javno zdravlje i oni kažu da imaju problem sa direktorom kliničkog centra da dobiju tu vrstu informacije koju bi on njima po sili zakona morao da dostavlja, tako da izgleda da je ovo društvo i sistem da mnogo toga zavisi od samog pojedinca. Kad pričaš o solidarnosti, ja bih imao kao lično, kao čovjek, problem da se u bilo čemu sa mnom složi Zoran Zuja Veličković, malo prepomenuti. Vlasnik televizija, Vranje i televizije Bujan. Ja bih imao, znači, stvarno problem da se on složi sa mnom, ne podrži u bilo čemu. Ima još masa takvih ljudi, čije imena sad neću da spominem, ali je to tako prosto i o čemu pričamo, koja, možemo mi da budemo s kolegom, pijemo piće i to, ali zvančno, ili da ja njega podržim, mislim, uludilo. Stvarno ne bi, mislim, pošteno. Šta bi, to jest, rekli smo već da su lokalni mediji izloženi različitim pritiscima, da su često kada su finansije u pitanju, da možda neke jače udarce neki lokalni mediji ne bi mogli ni da podnesu i da ostanu i da nastave sa radom. Šta bi, evo, pričamo o medijima kao galskim selima koji odolevaju tim pritiscima, a šta bi se desilo, eto, u vašim mestima i vašim gradovima kada ti lokalni mediji ne bi postojali? Kako bi to izgledalo i šta bi to značilo zapravo za građane? Pošto, eto, čujemo da teško dolazite do informacija, da se teško prikupljaju sve to što vam je potrebno da bi se tekstovi pisali, ali ti tekstovi postoje i građani ih imaju i dostupni su im. Šta da njih nema? Kako bi ta medijska scena izgledala? Dezinformacija, brdo dezinformacija, iz više razloga, i zbog društvenih mreža, i zbog loše kvaliteta izveštavanja, zaista brdo dezinformacija. Tako da, to je samo kratak odgovor na to pitanje. Mi smo u Kragujevcu imali situaciju 2017. godine kada je došlo do eksplozije u Vojno-tehničkom zavodu i baš se dogodilo ovo o čemu je Sanja pričala. Tada nije bilo lokalnih medija gotovo uopšte, jer smo imali jedan period kada u Kragujevcu lokalni mediji nisu postojali. Tada se pojavilo po društvenim mrežama, po Facebooku, po Twitteru, da ima preminulih, da će eksplozija, i u jednom trenutku je zaista nastala neka vrsta panike. Zato su lokalni mediji jako važni, zato što će nacionalni mediji da izveste prvo malo kasnije, a čini mi se preće da izveste o zemljotresu na Tajvanu, nego o nekom lokalnom problemu i nekom lokalnom događaju koji je tog trenutka od bitnog značaja za građane u toj sredini. Šta bi se desilo? Pa vjerojatno bi ljudi onda mislili da žive, ne znam, u kojoj drugoj zemlji, u Švajcarskoj ili tako nešto, mislili bi da im je jako lepo, ne bi verovali svojim očima. Mislim, šalu na stranu, šta bi se desilo? Pa ne bi saznali mnoge stvari koje ovako mogu da saznaju, a koje su malo neprijatne možda za ljude koji su, da kažem, u vlasti, ne bi shvatali možda kontekst toga šta se dešava oko njih, jer vi imate, mislim, da, imamo problem da dobijemo informacije, ali mnoge informacije koje dobijete, način na koji vi predstavite određenu temu, zapravo ljudima može da objasni
šta se sa tim desilo. Znači, mislim da je prosto mediji, većina medija na lokalu, nažalost, samo su puki prenosioci. Dakle, vi imate izjavno novinarstvo, neko je nešto rekao, puste saopštenje, to se pusti tako kako je. Znači, prosto nemate, ljudima nije jasno šta se desilo tu. Niti iko pita, ne znam, bez ako konteksta. Se nešto... Bez konteksta. Ili, mislim, nedavno je koleginica bilo, mislim, meni je to fantastično da ljudi uopšte... Novinari su prestali da pitaju, mislim, to je neverovatno. Dođu na teren i kažu, ok, mi smo ovde i... Gde je pitanja? Zašto mislim, smo mi danas ovde? I da, ovaj, mislim, kada je koleginica skoro ovaj, Tamara pitala, mislim, meni je to fantastično, da je ona pitala, dolaze na otvaranje radovi, ona kaže, pita, kad će biti gotovi radovi? Znači, niko nije pitao na jedno osnovno, mislim, potpuno logičko pitanje da bi dobila odgovor, sad, pa nismo ni počeli, vi pitate kada ćemo završiti. Mislim, prosto novi, ovaj, mislim da je da bez kvalitetnih medija ljudi ne bi bili svesni šta se iza kulisa dešava u njihovom gradu, na lokalu. Ono što su čaždinske priče, to je jedno, ali kada vi date ovaj, činjenice tom, da kada date neke dokaze, kada prosto pružite ljudima dokaze da se to zaista desilo, šta se dešava u određenoj firmi, šta se dešava, ko je, ne znam, ovaj ili onaj većnik ili šta god. Mislim, prosto vi ste ti koji treba da otkrijete ljudima ko su ti ljudi. Ne mogu oni da bukvalno sve baš saznaju ovaj, od komšiluka ili, ne znam, u kafani. Da, saznaće dosta toga, ali pitanje je koliko je sve to tačno. A medije taj koji to treba da proveri i da ovaj, nakon toga objavi, da prosto ljudi budu svesni u kojoj sredini žive i da ovaj, upravo ono što je, meni je to jako, jako značajno za lokalni mediji, nacionalni mediji se pojave tek kada se nešto desi posle nekada i ako baš procene da je to baš toliko zanimljivo, prosto tako je. Mislim, nedavno je, na primjer, bila situacija u Nišu, u Pasi Poljani, ne znam ljudi koliko dana su bili bez vode. Samo smo mi pisali o tome. Čak ni jedan drugi lokalni medij nije pisao o tome. Kada smo preneli vest da je bio protest sutradan, eto, novinara nacionalnih medija u Pasi Poljani. Mislim, na sreću, eto, i nadležnih, pa eto, rešio se taj problem, ali hoću da kažem, mi smo ti koji opet na kraju pokreću te priče na lokalu i koje tek kasnije dođu i na neki opet nacionalni nivo. I mislim da je zbog toga isto značajno da, ovaj, da lokalni mediji postoje, jer bi mnoge teme ostale onako prikrivene. I ni jedan nacionalni medij, koliko god da su dopisništva velike, neće se toliko detaljno baviti svakom od tih naravno, tema koje smo... Naravno, zato lokalni mediji postoje, da pišu i o jednoj udarnoj rupi, a da pišu i o korupciji velikoj. Znači, to je, ovaj, to je uloga lokalnog medija, da pokrije sve sfere, ali na lokalu. Da, pa to je, ovaj, koleginica, postoji neka granica dokle mediji koji problem mogu da reše, da pomognu oko vodosnabdevanja ili oko smeća, ali postoji u nekom trenutku se napravi neki zid i prosto ne može dalje. Ajde, kad smo se mi bavili ovaj, komunalnim problemima, onda smo došli do informacije da je to komunalno preduzeće koje je u ogromnim dubiozama ovaj, oprostilo, otpisalo 80 miliona dinara dugovanja partijskim kadrovima direktora iz te stranke, dakle, direktor firme i preduzećima koja vode njihovi bliski, znači 80 miliona. I to je negde posao već za neko tužilaštvo, za neko pravosuđe, za policiju, za njih. Ali mi smo to objavili, ali više niko nije reagovao. Mislim, mediji, kao mediji, to prosto ne mogu taj problem da reše. Mogu da ali nije na medijima ni da rešavaju ali te probleme. Mi smo da ti da ukažemo, a da. Ima onih, mi nismo tužilaštvo, ne treba da budemo. Mislim, ne treba da osuđujemo i da prosuđujemo. Mnogo često dešava da nadležni ne reaguju posle. Ovaj. Dobra stvar je što mnoge teme iz lokalnog nivoa odu nacionalni preko nas, preko lokalnih medija, mislim, preko svih nas. Ali ovaj, te neke takozvane male teme vrlo često prođu ispod radara i građana i ne postoji nikakvo pravilo šta publika i šta ljudi čitaju. Znači, apsolutno ono, kad odradiš neki tekst koji misliš da je wow, super, otkrio si sve i to bude, da, to bude, a ovaj, pusti snimak sa ovaj, verskog nekog praznika, dva minuta gde ljudi idu oko crkve i vidi ga 100.000 ljudi, mislim, to je apsolutno nelogično, ali to je tako, znači, prosto... Da, dobro,
neke teme su i dalje, mislim, da, slažem se da su nekad ljudi neprevidivi čitaoci, ali opet postoje te neke teme za koje vi vidite da je ljudima stalo. Mislim, mi se trudimo upravo to kada vidimo da ljudi prate, da komentarišu, znači idemo dalje, pratimo tu temu, ne smeš da je ispustiš. Da, u tom nekom smislu opet je to predvidivo, znači, mislim, u Nišu je više nego logično bilo da ako pišete o mostu i utrgu, kao to je to, bit će čitano, jer to svi ljudi o tome samo pričaju, mislim, prosto kada upravo je to i da kažem lakoća kada se bavite na lokalu novinarstvom, što ste vi tu na terenu, vi vidite i čujete šta, kako ljudi razmišljaju, makar i kad se vozite autobusom pa čujete o čemu pričaju i onda možete neku vrstu, da kažem, istraživanja nekog svog da imate šta je ono. Ali to mislim sad što ljudi prate hronike i te neke stvari, to je već to je već pitanje za psihologe, ne za novinar. Sad ovo apropo nacionalnih medija. Primetno je, posebno u posljednjih nekoliko meseci, da neki nacionalni mediji koji imaju dobre aplikacije i dobre sajtove su sve više zainteresovani za lokalne teme. Zato smo, mi uvek gledamo kad imamo nešto što bi njima bilo zanimljivo, mi njima šaljemo. Dragi kolegi, mi šaljemo i Južnim vestima, mislim šaljemo i Bujanovačkim, nebitno. Ali mislim da je problem sa nacionalnim medijima i izveštavanjima o temama ne to što nisu zainteresovani, nego to što nemaju jednostavno ljude koji će ispratiti, koji će to ispratiti temu kako treba. Generalno nedostatak kadra je isto veliki problem, ne znam da li vi imate taj problem, ja trenutno imam taj problem, što ne mogu da nađem nekog opravnog da radi. Koga? Gorana M. Antića. Razmislit ću o tom. Tako da, mislim da nije toliko ispravno reći da nacionalni mediji nisu zainteresovani za lokal, nego mislim da jednostavno nemaju dovoljno ljudi, nemaju dopisnike baš u svim mestima. Vrlo često imaju jednu ekipu često koja pokriva ceo jug Srbije. Da, često iz Niša dolaze ljudi za Vranje da pokriju neku temu, ali bez lokalnih medija ne bi ni imali teme. Tako da, eto. RTS u Vranju ima tri one mučenice koje rade, pokrivaju migrante, pokrivaju tri granice, pokrivaju bugarsku granicu, Makedoniju, kosovsku, Bosilegrad, ogromnu jednu površinu od prečnih 150 km, prosto fizički ne mogu da stignu. To je RTS ima najveće dopisništvo, šta je sa ostalima gde imaju jednu ekipu koja... U suštini ono što, da kažem, možemo i da zaključimo sada je da svaki pokošen park ili zakrpljena rupa na kraju krajeva na ulici jeste neka, na neki način, pobeda lokalnog medija. Možda ne zbog pisanja, ali je svakako to ubrza ovaj proces. Da li se vredi boriti za to, to ono što vi radite svakog dana? Znači, pošto sam najviše pričao da... Znači, najveća ljudska satisfakcija, prosto ne umem ja, imam mnogo kolega, imamo svi mi zapravo kojima je ovo neki sekundarni posao. Mislim, sigurno svako od nas zna neko ko se bavi novinarstvom, ali ima negde, je neki profesor ili ne znam šta. Prosto ja ne umem, nisam majstor, ne umem da krećim, ne umem da crtam, ne umem da radim ništa drugo. Verujem da ovo donekle umem da radim i mislim, zaista mi je najveća satisfakcija u životu. I sad u ovim godinama i posle toliko godina bavljanja novinarstvom, kad uradimo dobru priču, kad vidim da to ima nekakvu reakciju, kad vidiš da si nekome na bilo koji način pomogao, još imamo onaj adrenalin, ono kad me zavoza, kao daj to, i eto, prosto nekako ima sve smisla. Naravno, mislim, nekad vam je činjenica da su nešto uradili korisno zbog vas, nekad vam to više znači od plate. Ono kao, nešto je neko uradio dobro zbog vas. Tako da je to, naravno da je to i to ponire sve one frustracije koje ste imali do tada. Pa, verujem da ćemo svi isto odgovoriti. Naravno da je velika satisfakcija kada na neki način pomognete da se bilo koji problem reši ili da pomognete nekome kroz vaše pisanje. Sećam se da to mi je jako zanimljivo bilo kada sam došla u Južne vesti i nakon par meseci Peđa mi je dao da pratim jednu priču i
u pitanju je bio direktor neke škole koji je zbog korupcije trebao da bude smenjen i kada je on bio smenjen, pošto sam ja pratila tu priču, on je meni rekao, sad si kao pravi novinar Južnih vesti, smenila si jednog direktora. Mislim, nisam ga ja smenila, naravno, ali mislim, hoću da kažem, i ta vrsta satisfakcije na neki način, koliko god to grozno zvučalo, postoji, kada znate da, eto, nije samo rupa, nego eto, i opet možete neke krupnije stvari da promenite, time što ćete biti uporni i što će se vršiti pritisak, nažalost, sve manje prilika za tako neke krupne stvari, ono što je Nikola pominjao, mi ukazujemo, otkrivamo, mislim, kao i brojne kolege, još veće, da kažem, afere se otkrivaju na nacionalnom nivou i na lokalnom, ali reakcije apsolutno nema i to je to i dalje nekako, koliko god imamo ovu satisfakciju, ova mi je malo sad možda izraženija, što se apsolutno ništa ne dešava po tom pitanju i mislim da institucije uopšte ne pokazuju čak da ih to interesuje. Tako da to je možda i dalje jedno razočarenje veće nego ova satisfakcija kada rešimo nekom problem. Pa dobro, kolege su sve rekle, pošto ovde imam najviše godina, pretpostavljam, i najviše iskustva u ovom poslu, meni je novinarstvo uvek bilo zabavno i imala sam i podršku i osuda, ali ono što mislim da je, bar za nas u Kragujevcu, jako važno u ovom trenutku, mi smo skorije pravili neku anketu, najmlađi novinar u Kragujevcu imao 32 godine. Mi moramo nešto da uradimo, da privučemo mlađe ljude da se bave ovim poslom i da mlađi ljudi osete i čari i neke druge momente posla, ali mislim da je to sada jedan od naših zadataka. Hvala svima na ovom razgovoru, a hvala i vama što ste bili uz nas i pratili ovu našu debatu. Želimo vam prijatan dan.